Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, da vam se predstavim, ja sam Snežana Dukanac, autor koncepta La Vie Sans Ride, odnosno život bez bora. U današnjem videu još uvek traje Kitchen Vlogmas, pravimo portakalopita, to je jedan grčki specijalitet. Ako pričamo o dezertu, ovo je moj najomiljeniji dezert na svetu. Tradicionalno se u Grčkoj pravi za božićne praznike, Ana pravi akrobacije iza mene, ali dobro to. Pravi se tokom Božića, međutim ako idete u Grčku i za vreme leta i uđete u neku zaharoplastiju, odnosno poslastičarnicu, možete da naručite portokalopitu, svakako se služi uz grčku kafu, a tokom leta stave preko kuglicu sladoleda od pomoranđe i mislim da je to ono najsavršenija stvar koju možete da probate. Ja se iskreno nadam da ćete ovaj recept probati, mislim da će vam biti omiljeni u Kitchen Vlogmasu, a mi se vidimo na kraju videa. Ćao! Za ovaj recept su potrebne najtanje kore. Ja sam kupila one za baklavu, znači one za pitu, što tanje imate, ne one za gibanicu koje su mnogo debele, i onda se to ovako u jednu tepsiju složi i onda ću, vidjet ćete kad popunim tepsiju kako to izgleda, i onda ide na sušenje u rernu na 100-120 stepeni jedno sat vremena, a onda ću vam pokazati kako se pravi dalje. Evo, znači poređene su kore, vidite, ovdje imam jedan deo koji se prirodno sušio, ali se nije osušio, 2-3 dana treba da se osuše kad je leto, a zimi to bude malo duže, tako da sam ja taj deo složila. Znači potrebno je 400 grama najtanjih kora i sad ovo ide u rernu na 100-120 stepeni, jedan ceo sat. Evo, znači u rernu i za sat vremena se vidimo. Evo, pustila sam grčku muziku, ja tako pravim grčke specijalitete. Znači, posle sat vremena, vidite kako se to kruni. E, sada, ostavit ćemo kore da se ohlade, tople su još onako malo, a mi idemo da pravimo sirup kojim ćemo kolač preliti na kraju. Znači, prvo se pravi sirup da bi vreo kolač, kako se zove, presuli sa sirupom. Evo sad pravimo sos sa kojim ćemo da prespemo kolač kad bude gotov. E, sad prvo da uključim, da vidim, ja to obično kad pravim nešto na YouTube-u, obavezno uključim pogrešnu. Znači, ide šećer, 250 grama šećera, kora od dve pomoranđe, naravno imat ćete u opisu videa ceo recept, znači kora od dve pomoranđe, i 100 ml soka od pomoranđe. Znači, to je obično sok od dve isceđene pomoranđe, ali ja sam ovaj put uzela, odnosno prošli put kad sam pravila za sebe, da bi videla tačnu količinu, jer vi volite da vam ja kažem tačnu količinu koja se stavi. Znači, stavi, i onda sam uzela i izmerila. Nekad pomoranđe budu sočnije, nekad ne, ali vi gledajte da imate 10 centilitara, dakle 100 mililitara. I sad ovo treba da se prokuva i da se ovaj šećer koji se sad vidi zgusne. Kad ovako počne, skoro, znači još nije provrelo, ali ono kad vidite da je blizu, stavite jedan cimet. Ono što sam htjela da vam kažem, zaboravila sam u prethodnom delu, znači prvo se pravi sirup zato što se vreo kolač presipa sa hladnim sirupom, to je poenta. Znači prvo se pravi sirup pa onda idemo u pravljanje kolača. Kore su se osušile, onako hladile. E, sad ćemo ovako da zdrobimo, bukvalno, sve ovo, i to će nam poslije trebati kao, da kažem, jedna smesa za patišpet. Znači, bitno je da ih ovako usitnimo. Vidite kako je sitno. Znači, ovo sad kad ubacite u kolač, to je kao one ljuskice od badema kad se stavljaju, i znači potpuno, vidite, kao brašno treba da bude suvo.
Evo idemo dalje sa pravljenjem. Znači ovako, četiri, kod mene je haos na stolu da vidite. Znači, četiri jaja treba dobro umutiti sa 180 grama šećera. To se muti jedno desetak minuta, a onda se dodaje sve ostalo. Imate ovdje, znači, pomorandžin. E, uzela sam malu čašicu vina, znači pustim grčku muziku, uzem malo vina, a kad slušate grčku muziku treba vam reč, potrebne su vam reči. Kardija, srce, kajmos, bol, krasi, vino, farmaki, otrov i tako dalje. Idem, znači, da mutim. Četiri jaja sta 180 grama šećera. Dakle, jedno 10 minuta sam mutila. Pogledajte vi kako je to dobro umućeno. Znači, 10 minuta sigurno treba se muti, znači 4 jaja, 180 grama šećera. E sad, u ovo treba dodati koru od dve pomorandže koje su izrendane. Evo, sad ću to da dodam i polako nastavljam da mutim i dodajem 250 ml ulja. Evo, sipala sam. Znači, stavila sam 250 grama, stavila sam koru od dve pomoranđe i na u ovo sada dok mutim polako dodajem 250 ml ulja. Dodala sam znači 250 ml ulja i sad ću polako, evo ovdje sam izdvojila 250 grama grčkog jogurta. Mutila sam i jogurt i sad sam dodala dve pune supene kašike praška za pecivo i sad ovo treba dobro da se umuti. Evo, mutila sam i pogledajte koja je gustina testa i šta sad radimo. Sada dodajemo ove kore i polako ručno mešamo varijačom. I to se stavlja malo po malo pa se umuti, zato što ukoliko se kore onako zgusnu na jedno mesto, onda poslije kad se izlije i kada se peče, bude onako sve skoncentrisano, na primjer na sredini ne bude tako ukusna pita. Znači ovo, za ovaj kolač uživat ćete u svakom zalogaju, ali mora dobro da se umuti. Znači po malo se stavlja. Vidite, to su sada kao one od badema, ljuskice. Znači, jedno po jedno dok ne istrošimo cijelu količinu. Da, za to vrijeme ja ću već da uključim rernu na 180 stepeni da se greje. Evo smesa. Vidite kako izgleda. I to sad ide u dobro podmazan pleh sa puterom i preko toga sam stavila brašno. A ko mami pravi društvo dok mama plavi kolače i kuva, mačkica moja? Dobro, sad će mama pele luke, a molim tebe malo da mazi, molim maka mazi, malo maka, malo mazi, svoju malu benicu. Gdje moja bena? Gdje moja najslađa? Ko je najlepša njuškica na svetu? Ko ima najlepšu njuškicu? Moja duša, duša, duša. Da, maču, da. Evo, oprala sam ruke i nisam odolala, morala sam. Pa ta maćo, evo opet je došla. Sad presipam ovo u vatrostanu i to ide na 180 stepeni 40 minuta. Evo, kolač je gotov. Izvinite zbog ove buke. Morala sam da uključim mašinu za pranje sudova. Znači, kolač je sad izvađen. Jako je topao, baš je vreo. I sad hladan sirup koji smo napravili se presipa preko. Sad ću ovo da rasporedim, pa se vidimo. Evo, znači sad kolač treba da se prekrije i da se ostavi minimum 2 sata. Ja ostavim cijelu noć, zato uveče to i pravim, a onda ćemo sutra da radimo presek i pokazat ću vam kako izgleda. I evo, cijelu noć je odstajalo i pogledajte vi ovu, ali ja ne mogu vama, pogledajte vi kako je to mekano. Sad ja prstom diram, ali i onako sočno.
Fenomenalno. To je portokalopita. Ana, to će da ukradeš, jel? Je li, maco? Nadam se da vam se recept dopao. Iskreno se nadam da ćete probati. A mi se vidimo uskoro u nekom novom videu. I kao uvek reći ću vam, budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Au revoir!